Što je škola zgodna, leči lenjost i samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Au, što je škola zgodna, leči lenjost i samoću, kao da mi je kuća rodna, šteta što ne radi noću. Kad nisam u svojoj školi, mene moja duša boli, nema one družine, da delimo užine, nema one družine, da delimo užine. Au, što je škola sjajna, u klupama par do para, svaki šapac, svaka tajna. Fiókjában törpék ültek, vízilányok hegedültek, öreg anyók szőttek, vontak, apró manók táncba fogtak. Kaszásfók vart az ablakban, lidér cugrált az udvarban. A lámpában ecetégen az egylábú kettők lépett. Cégére egy tündér volt, ilyen volt a mesebol. Dragi prvaci, ovo zvono će vam sad svaki dan zvoniti, svakog jutra, narednih 8 godina. Nadam se da ćete i vi svi biti raspoloženi kao Miloš i Miloš, koji su odigrali ono koncert. Upoznaćete svoje učiteljice, upoznaćete svoje drugare, upoznaćete našu školu i sve nas. Mi vam se svi radujemo i želimo vam svi dobrodošlicu. Svi nastavnici u ovoj školi raduju se što danas počinjete
pohađati osnovnu školu. Ja bih pozvala učiteljicu Branku Rakić da prozove odeljenje 1.1 i da ih povede u učionicu gde će se nastaviti program. Učiteljica Alijević Čila 1.2 takođe će povesti decu u učionicu i učitelj Kljajić Dejan 1.3. Svi će oni, znači, odnosno vi zajedno sa učiteljima nastavit ćete deo programa učionice. Danas je vaš prvi dan u školi. Taj dan je u mnogo čemu poseban i specifičan i ostaje u duhu u sećanju svih učenika. Tako će vama ovaj dan biti poseban. Danas da vam se priroda svidela koju ste imali gore, da vas je malo ohrabrila, dala vam snage, ako ste imali malo treme. Sada će vaši drugari koji su pre 4 godine bili na ovom istom mestu u vašoj koži, njima prvi dan bio za vas jedan mali program prikazati, čisto da vam poželim dobrodošlicu, a onda ćemo mi nastaviti naše druženje. Još malo važi. Sad davno žive škole, a učitelji su decu, a naročito prva. Njih odmah u školi unapređuju. U najmlađe, u najlepše i u najvrednije đake. Pravo prvaki, školski makar. Budite hrabri, budite jaki i vidjet ćete da su u školi azbuka igre, sveske, olovke i gumu za pisanje. To vam i sad đačka grba i za pisanje. Sem toga, đaku prvaku potrebne su i boje, a treba priznati da bojice prvacima najveći su. Pola 6. Na ovom istom mestu imat ćemo prvi naš sastanak malo onako duži.